Meni, meni što je Kija, pa sam uzela što sam i njoj je tako mi ono međusobno. Ali inače, mi je preglupo. Najviše mi je glupo za hleb. To mi je... Evo. Da, da, da. Brzo ću ja, samo malo isječem. Jelena će vi makarone? Ja ću malo uzeti samo, ja mogu, moram da sad baš za zbog leka malo, bar da pojedem nešto. Što boćeš makarone, ti da jedeš? Da. Ja ću malo da vam uzeti. Malo, isto kao nešto, malo ja ću da pojedem. Uši? Jer na idici da se rastavim. Ne, ja.